Ja u rukama držim Zakon o utvrđivanju javnog i opšteg interesa za uvođenje nadzornog organa u naftnoj industriji Srbije i suspenziji prava vlasništva akcionara Gasprom Njeft i PJSC Intelligence. Kao i uvek, uradili smo ono što smo obećali. I Zdravko Ponoš i ja smo jasno rekli da ako Aleksandar Vučić ne sme da predloži zakon o preuzimanju NIS-a od strane države Srbije, mi ćemo to uraditi. I obećano smo i uradili. Godinu dana smo čekali rešenje od predstavnika srpskih vlasti i nismo ga dobili. Rafinerija je prestala sa radom, a i NIS će uskoro morati da zatvori svoje benzinske stanice jer neće imati gorivo. Da biste samo videli kakve su posledice svega toga, u Srbiji postoji oko 900 benzinskih stanica, a NIS ih ima 327, dakle trećina. Uz to, nad glavama nam stoji opasnost sekundarnih sankcija koje bi potpuno paralisale život u Srbiji. Jedino rešenje je preuzimanje NIS-a od strane države Srbije. I to se ovim zakonom i postiže, jer Gasprom usvajanjem ovog zakona ostaje bez svih prava koje je kao vlasnik imao. Mi, nažalost, ne znamo šta američka strana zaista traži od Srbije. Znamo samo ono što Vučić govori, ali jako dobro znamo da on čovek svaki dan laže. Zato smo zakonom predvideli formiranje organa sastavljenog od 3 čoveka, 2 energetska stručnjaka i 1 stručnjaka za pravo, koji će voditi NIS. Slične zakone i uredbe su doneli i Rumunija i Bugarska zbog Lukojila. Nadamo se da je to dovoljno da NIS nastavi da radi. Ukoliko to ne bude dovoljno, predviđena je mogućnost ovim zakonom i prodaje ruskog vlasništva u NIS-u na međunarodnom tenderu, kao i naravno mogućnost da država Srbija po tržišnim uslovima otkupi taj deo. Ovaj zakon je danas sa potpisima poslanika Stranke slobode i pravde i Stranke Srbija centar srce u skupštinskoj proceduri i na predstavnicima većine da odluče da li će biti uvršten u dnevni red sednice koja se najavljuje već za januar. Ako ne bude, to će biti odluka sa nesagledivim posledicama ne samo po energetski sistem, već i po stabilnost i funkcionisanje svih segmenata države. Srbija mora imati samostalnu, hrabru i odgovornu politiku. Politiku u kojoj se odluke donose u Beogradu, u interesu Srbije, a ne u Moskvi. Naš cilj mora da budemo deo Evrope, a ne samo izolovana, autokratska i sirotinjska periferija Evrope.